značajna i vredna. Najpre kao jedna veza ka izraelskoj ambasadi, inicijative za neke nove motivacije, za neke nove početke. Posebno je povod, da kažem, i lepi setan, zato što se dešava povodom njihovog dolaska zbog odavanja počasti stradalim pirotskim Jevrejima, pa smo spojili eto jedan setan i tužan događaj sa jednim lepim i korisnim događajem. Oni su nam posebno ove godine javili da žele da doniraju u školi računarsku opremu, da napišemo šta nam to treba i mi smo se ovde na pedagoškom kolegijumu dogovorili da opremimo još jednu učionicu novim računarima. Tako je i ispalo. Od novca koji su nam donirali kupili smo nove računare, tako da sada ukupno imamo tri učionice opremljene za godinu dana potpuno novim računarima, a u postupku smo nabavljanja nove računarske opreme i za četvrtu učionicu. Ovo nam puno znači, podrška za neke buduće, za neku buduću saradnju, za neke buduće donacije i nadam se da će biti prilike da i škola na jedan adekvatan način uzvrati izraelskoj ambasadi.